Najbolji ortaci, dobrodošli u klip. Moja mala vaja sarme. I desni ortaci, ortakinje. Najbolji ortaci. Šta se radi, jeste dobro? Mi jesmo, odlično. Odlično, malo ustali sad skoro. Dobro jutro svima i onima što gledaju 9 uveče i vama. Ma neki najbolji. Bitno da uživamo svi, da smo srećni i veseli. Tako je. Brate moji dobri, šta mi radimo danas? Ne bi verao, ali radimo free mania. Bacamo freestyle. But not just any free, šalim sajnicu. Ali ne bilo kakva free mania. Znači freestyle o ovom prehrambenom proizvodu. Poli. Tako je, imenu Poli, Lipo. Hteli bismo da im se zahvalimo što su nam obezbedili ove da proizvode. Tako je, da preživimo. Hvala vam. Hoćemo da kasamo oni sve ste kad se završi. Jedno čekam kraj klipa. Tako je. Tako da ćemo malo da pričamo o proizvodima kroz freestyle. Vidjet ćemo kako će to da ide. I da ne dužimo više. Vidimo se. Pa da počnemo. Ej, slušaj sad, 1, 2, 1, 2, ja prvi. Lomi ga, bato. Gaj bi, brate, moram da se šunjam, zato što me u frižideru čeka šunka. Mnogo mi je dobra, ali sada ovde da pokidam ja moram nešto što volim, a to je bato Poli. Zato da kupite, ja vas to molim. Mnogo je dobro, jedva čekam da spremim, a ovde imate pakovanje, brate, piše Hemi. Mnogo dobro, 90% mesa, i to je i stvarno jako dobra smesa. Iz mesta, slušaj kako kidam, hajde sada Laki, nastavi da šibaš. Aj. Znaš da najbolji ortaci imaju puno rima. Ovde se sad jede Poli, perut mina. Znaš da kada bacamo rime uvek je žurka, zato što tu je sada pileća šunka. Brate, to je prirodna aroma. Možemo da pokidamo rime, brate, odma, jer volimo ovo, mnogo mi da jedemo. I sada jedite i vi, ej, gde ste, bro? Znate, brate, ovo je sve jedan preveliki delikates. Da jedem Poli, ja noćima sanjam. Vidiš, imaš različita pakovanja. Znači, kako god želiš, možeš da izabereš. Odeš, kupiš i uzmeš da jedeš. Onda uživaš, lagano se najedeš. Brate, pitam se, ovde šta je sve? Ima 90% mesa. Da li si ti, čoveče, toga svestan? Znači, brate, to je kvalitet, kao što su kvalitetne naše rime. Okej, ne moraš ni da posoliš, zato što je mnogo dobar ovaj ovde Poli. Juče bato, boli me stomak, ali uzmem ovo, prirodna aroma. I odma mi je bolje, zato ovo jedem. Rokam ovaj freestyle, a ti se bato smeješ. Ovde stvarno nije, moram da se smirim. Čuo sam da jako jeste i dobar miris, i zato moramo ovo da rokamo. Hokus pokus, brate, i dobar je ukus, bro. Ali sada nema veze, slušaj kako rolam. Rokam ovaj freestyle i Poli, brate, odmah pojedem i uzmem. Hoću da ga grizem, hajde sada Laki, pokušaj da stigneš. Pokušavam ja sad tebe da stignem, sad moram nešto ovde ja malo da dignem. Ovo je šunkica, neka tu pileća, brate, znaš da to mi se svi iđa. Moram nešto iskreno da kažem, neću da vas lažem, posle videa mažem. Ovo jedva čekam da probam, hajde sada Laki, da probaš i ti moraš. Ovde nema ni lošeg trunkica, zato što ovo je Poli šunkica. Zato sada slušaj nas i uživaj, kako rimama sada lagano kruziram. Da jedem Poli, ja sam tome predan. Ovde isto piše NO1. Znači, to su najbolji ortaci. Jedemo Poli, to vidi se po faci. I uživamo, brate, uvek mi žderemo. Rokam freestyle i gde ste, bro? I ovde sada diže se galama. Imaš pakovanje 125 grama. Idi, brate, uzmi, trči ti da probaš. Rokam ovaj freestyle i najbolji sam ortak. Bacamo rime, ali to je nebitno. Imaš 125, a imaš i 400 grama. Ako hoćeš više da pojedeš, kapiraš, zato ja bacam te poglede. Čekam da poslužim sve svoje ortake. Hajde sada Laki, daj gaz do daske. Vidiš, brate, ja sam šef, a ovo stvarno ne moram da seckam, jer tu je već ta šunka, zato uživam, brate, slušaj. I ovde sada uzmi vodu, popi, a ovo ti je najbolji sosić u Evropi. I sada, brate, pratiš nas u stopi, hajde sada Laki, lomi, lomi. Jao, mrzim kada sam usamljen ovako za novu godinu. Baš bih volio da dođe neko i da mi da najbolji poklon na svetu. Ho, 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 koliko sam umoran, prošao sam ceo Beograd.
ti si poslednji za danas. Ho, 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 dečko, bio si dobar cele godine, zato imam za tebe ovaj divan poklon. Babu, šta je ovo? Da šta? Ne, nemoguće, boli! 90% mesa! Šališ se! Pa sveću ovo da tebe, dečače moj! Sveću ovo da... Ima toga. Ma beži bre, ovo je za mene bre, beži! Ma beži bre! Pokuća se hasa, burac! Najbolji posto na svetu!